Ova je ludilo prava devojka, iako je ludka. Devojke, pogledajte samo kako ona profi šminka svoje usne. Naravno, ona je zečica, ne razlikuje se od nas. Da, nema nikakve razlike. Spremna sam, devojke, pa ko će mi pokazati školu zečica? Nema obilaska, dušo, danas radiš. Sigurna sam da će svi tinejdžeri izgubiti razum i želite da im predvidiš budućnost, sigurno. Pa, devojke, idemo na iznenađenje? Idemo. Hajde. Ovo je naša lična lutka mag Zečica. Da, ona predviđa budućnost. Učitelju Michaels, i vi plašite velikih lutaka. O moj Bože. Ole, ole! Ura! Narode, danas ćemo zaraditi mnogo novca. Društvo, birajte zabavu za sutra. Sutra ćemo da vas počastimo. U restoranu? Ne u restoranu, želim da se vozim na jahti. Okej, šta god želite. Nastija, ova lutka je nekako strašna. Johnny, ja sam se prvo nje plašila, ali ona je tako cool. Da, čak smo se sprijateljile sa njom. Da, devojke, vi ste stvarno super. Ljudi, ko je želi da zna svoju budućnost? Neka mi neko da $100, želim da saznamo Diminoj budućnosti. Zato što mi Dima ništa ne govori. Zato što mi je lutka lično rekla i ovo je privatna informacija. Izvoli, prijateljice, saznaj njegove zle planove. Financija je upravo pogrešila.